i na adresu Diskosa i na adresu Lazarević pristigao ogroman broj vaših Neki kažu da je baš ovde, negde na ovim prostorima, Sveti Georgije ubivao Aždahu. Pričaju takođe da to ubijanje nije bilo ni brzo ni lako i da se razjarena Neman pred kopljem Svetog Georgija povlačila preko polja i ravnica i da se pod njom zemlja ugibala. Legenda dalje kaže da je negde kod Golupca Sveti Georgije stigao Aždahu, probao je svojim kopljem i da se prema tom stizanju cela dolina Mlave zove Stig. A ono što se zemlja ugibala govori da jedan deo stiga nije ravan kao tepsija, već je malo zatalasan. Krajem januara 1997. godine ekipa emisije Prag sela Srbije uputila se u selo Malo Gradište. Baš zbog tog talastastog terena Malo Gradište nije lako ni ugledati ni naći. Ovo selo ne leži ni na jednom magistralnom putu Braničevskog okruga, nekako je skrajnuto i ušuškano između stiških uzvišenja. Evo nalazimo se u centru Malog Gradišta da raspravimo, Žile, kako je Gradište dobilo ime? Postoji neka legenda ili... Pa postoji jedna zapisana legenda koja govori o imenu Gradišta. To je legenda iz zbirke jedne, i koja govori o putniku koji je prolazio ovim krajevima i naišao na kuću i video jedan čudan prizor da čovek i žena trče iz kuće u kuću, iz kuće u kuću sa mericom, kao da nešto iznose, priđe mi on i pita šta radite ljudi? Kaže, mučimo muku, odgovara mu domaćin, imamo problema sa mrakom, sagradili smo kuću, kaže, ali džaba radnja, u kući nam stalno mrak. Onda putnik obiđe kuću i vidi da na kući nema prozora. Kaže, ljudi, ugradite prozore, kaže, imaćete, mrak će sam izaći iz kuće. Onda domaćin zgrabi budak, otvori okna i svetlost prodre u kuću. I tako po tome dobije ime Gradište po tim prozorima koji treba da se ugrade. Malo Gradište nije malo selo, kažu, vodi poreklo još iz starog veka. Nalazimo se ispred kuće jedine u Malom Gradištu koja je stara oko 200 godina i koja je tu da čuva istoriju i tradiciju sela Malog Gradišta. Na nama ostaje da se istraže lokaliteti koji po narodnom predanju čuvaju istoriju Malog Gradišta. Treba da se otkriju lokaliteti kao što su Crkvine, Majura, Prnjavor. Po predanju na Crkvinama je car Lazar gradio manastir Drenču. A takođe i na mestu Prnjavor pretpostavlja se da su građeni manastir ili crkva. Stig je siromašan u izvorskoj vodi, ali područje Malog Gradišta nije. Zanimljive su legende o vodama. Ja sam slušao stari ljudi, ima tu dve vode. Jedna se zove Marina, a jedna se zove Ranina. Pa kad su tu kao bile i pre sedeljice, devojke i momci, onda su se kladile dve devojke koje će da pre donese i da zabude kodelju kod vode. A da sa druge vode pa uzmu vodu da odnese jedu na to mesto odakle su pošli. I onda ta rana, kažu tako, ona je zavitila vodu i otišla, a Mara, ona je potrčala, pa je onako prilikom svoga, kad je sagnula, ona je probola suknju sa kudeljom na zemlji. I ona kad se trgla, ona je pala i tako je od straha crkla, znaš. Od straha crkla i su davilo vodu? Crkla, ne, crkla od straha. I zato se to zove Marina voda. A ta ranina voda se zove za to što je to od nje, zato što je ona odnela vodu tamo.
Ima pouzdanih dokaza da je u vreme Rimske imperije, dakle u vreme procvata Viminacijuma, područje Malog Gradišta služilo kao neka vrsta odmorišta za stare, zaslužne ratnike. Tu bi oni s penzijom i privilegijama dobijali zemlju i kuće i odmarali se cupkajući na kriru svoje unuke i praunuke, dok su im sinovi ratovali širom Velikog Rimskog carstva. Istorijska analogija je htela da se na neki način i danas ovde situacija pomalo ponavlja. U Malom Gradištu i ostalim stiškim selima danas uglavnom žive dede i babe sa svojim unucima i praunucima, dok im sinovi i snaje zarađuju gastarbajterski hleb širom Evrope, od Vičence, Beča i Ciriha do Pariza. Najviše ih ipak ima u Beču. Podela posla između onih koji žive u selu izgleda ovako. Dede i babe drže seosku ekonomiju, obrađuju zemlju, gaje stoku, muzu mleko, denu seno, brinu o svinjama i ovcama. Unuci su okrenuti novoj vrsti biznisa, otvaraju kafiće, bilijarnice, taksiraju, trguju, organizuju noćni život i zabave. Najmlađi praunuci idu u školu. Najverovatnije da će po redosledu događaja ovi poslednji praunuci naslediti one kojima sada ističe staž u Evropi na raznim gastarbajterskim poslovima. Naša ekipa stigla je u Malo Gradište usred zime na Svetog Savu. Sunce je grejalo, dan je više ličio na prolećni. Prvi je u selu stigao da gradištancima čestita slavu Aca Mečkar iz Požarevca. Podaj ruku gospodinu, kaže zdravo, pružniku slobodno. Levo malo, kari ga, kari ga da igra. Zahvali, pozdravi stara, rastveći se malo, dobit ćeš neku paru. Jeli majstore, da te pitam, kako ti to kažeš, kako deda čuva ovce, pa planiraš, što ne kažeš, kako deda ide u kafić? E pa to, pa ću vam pokazati. To vaša meta? Naša, naša. Gde ste kupili, kako ste nabavili kupili? Pa to je iz Bosne, iz Malja, tamo iz Like. I kud idete sve, po kojim selima idete? Pa smo od redom. A odakle ste vi, odakle? Mi smo iz Požarevca. I kad krenete na put, kad onako, jel idete auto? Pa kad je lepo vreme. A vam nije žao da je mučite ovako? Pa bre, od toga živimo, kako da nam bude žao? Od toga živite, jel? Od toga nema, čega? Nema da, a? Nema. Jel imate neki zanat? Nema, ništa. Pa evo, to mi je zanat. Jel imate dece, imate, ja? Imamo, imamo. Ja sam mu rekla samo da je ne bije. Neće. Jel ne smeš da je bije? Nemoj da je bije. Nemoj, ja sam rekla da je ne bije. Pa da. Gravat. Teško, ja? Ali dobro možda se živi s njom, može? Pa, onako. Toliko da se ne grade, da se ne prima. Da. Ovo je pošten pos. Koji da, da, koji ne da, ništa i nije. Šta, vi ste mu supruga, ja? Pa, lepo, opet i jesno. Prava proslava Svetog Save počela je u školi, kako to i dolikuje velikom svetitelju i prosvetitelju. Pozdrav, da pozdravi mile goste se današnjeg dana, poslica ovoj drugarica, ja sam izabrana. Nekoliko samo reči za sad veći znam. Mili gosti, dragi gosti, dobrodošli nam. Naša škola danas slavi, svetari smo mi, naše grudi prepune su sreće, radosti. Dobrodošli, dobrodošli, ori nam se glas, cela škola i sva deca pozdravljaju vas. Uzdignimo s ljubavlju, svetitelju.
U potrazi za davnim vekovima u malom gradištu stigli smo ovde u muzej u Požarevcu da vidimo ima li nekih eksponata sa područja malog gradišta. Najstariji tragovi čoveka u ataru sela Malog Gradišta nalaze se u potesu majura i potiču iz vremena kasnog bronzanog doba, negde oko 1500. godine pre naše ere. Tokom antičkog perioda atar sela Malog Gradišta ulazi u sastav šire gradske teritorije Viminacijuma. Viminacijum je grad koji se nalazio na ušću reke Mlave u Dunav, znači nekih 10-15 km severo-zapadno od sela Malog Gradišta i on je u periodu 3. veka bio glavni grad rimske provincije Gornje Mezije, jedno od najvećih gradskih naselja na Balkanskom poluostrvu. U ataru sela Malog Gradišta otkrivena su dva arheološka lokaliteta sa tragovima života iz vremena antike i to na lokalitetu Majura i na lokalitetu Ravni Gaj, gde su tokom 2. i 3. veka sigurno postojale takozvane vile rustike, odnosno velika poljoprivredna imanja na kojima su živeli i služeni legionari 7. Klaudijeve legije koja je bila stacionirana u Viminaciju. U periodu srednjeg veka selo Malo Gradište ulazi u sastav Braničevske eparhije. Sa područja ovog sela poznato je nekoliko lokaliteta koji, nažalost, do sada nisu sistematski arheološki istraživani. Naziv Gradište je nesumnjivo slovenskog porekla. Osim toga, iz 1467. godine u takozvanom Braničevskom tefteru, odnosno poimeničnom popisu pokrajine Braničevo, koji su Turci izvršili veoma detaljno, pominje se selo Gradište sa svega 4 kuće koje je plaćalo određen porez turskom sultanu. To je najstariji i ujedno za sada prvi pomen ovog sela u istorijskim izvorima. Došao je trenutak da vam razjasnimo i opišemo odnos između Velikog i Malog Gradišta. Svi ljudi koji znaju šta je šta, pitaće šta tu ima da se opisuje i razjašnjava kad je Veliko Gradište velika varoš na obali Dunava, a Malo Gradište je malo i zabito selo unutrašnjosti Stiške ravnice. To jeste tako da se uz ovu priču odmah ne može postaviti pitanje. Ako je Veliko Gradište velika varoš, a Malo Gradište malo selo, zašto onda u tom malom selu ima danas većih kuća nego u velikoj varoši? Kažu ovde, za to je kriv Dunav i to onaj uzvodno, daleko uzvodno, čak gore kod Beča, gde se preselio veliki broj stiških seljaka i radeći razne poslove prilično obogatio. Nije baš tako lako danas iz Malog Gradišta doći u Veliko Gradište. Ako nemate svoj automobil, autobuska veza je retka i zapetljana, ali iz Malog Gradišta stići u Veliki Beč to možete kad hoćete. Nekoliko autobuskih linija, specijalnih i redovnih, voze direktno. 100 maraka u jednom, 115 u drugom pravcu. Samo još jedna napomena. Razliku između Velikog i Malog Gradišta Stižani ne označavaju samo time što uz reč Gradište stavljaju reč Veliko ili Malo. Već često to čine i naglaskom. Za Veliko Gradište oni kažu Gradište, a za Malo Gradište kažu Gradište. Gradište kao derište, tako mu i treba kad je malo. Malo Gradište ima direktnu autobusku liniju sa Velikim Bečom. Da. Ima ovaj liniju, vozimo naše ljude koji rade tamo i... Je to redovna linija? Pa nije redovna, to je vanlinijski prevoz, ali kad ima putnika. A si ti registrovan ili jeste, firma je registrovana, prijavljena. Kad si poslednji put bio u Beču?
Pa stigo sam u petak ujutro ovdje, znači u četvrtak sam krenuo iz Beča. A dobro, se isplati to, može se živjeti? Pa može, sigurno. Mora nešto se raditi. Evo, pitam, kartu naplaćujete u šilinzima ili u dinarima, sve jedno? Ne? Pa, da se uklopi neka cena i vrednost karte, sad dalje u šilinzima i dinarima, sve je. I koliko vam je cena do Beča ovako? Do Beča odavde jedno 500 šilinga, iz Beča je 600 i to. A, što je opet skuplje? Pa skuplje zbog prtljaga i... A prtljak da nas... Ako vam je bilo teško da zamislite onu priču o rimskom legionaru koji se ovde odmara i uživa dobru i veliku penziju, ne brinite, jedan od njih će se začas pred vama pojaviti. Zove se Dragiša i nastanjen je u ovoj palati na desnoj obali potoka. Gospodine Dragiša, da? Vi ste jedini koji se iz Beča vratio u Malo Gradište da živi ovde. Pa nisam jedini, ima nas četvoro već ovde se vratili, tu je komšija gore i još dva tu u selu. I konačno više nema u Beč, ne idete? Pa vidite, ja nisam odjavljen iz Austrije, ja i žena još odlazimo po penziju, nije regulisano sada preko naših banaka da mi šalje ovamo, ali regulisat će se, imamo još šanse. Ali ste se konačno obledili ovde? Konačno sam se opredelio da ovde živim, eto, malo bašte, malo kod kuće. A šta ste radili, šta ste po profesiji, kako ste... Ja sam zidar, radio sam po bau firmama 28 godina i eto, sa solidnom platom i ne mogu da se požalim. Dobro. Ali imate još nekog u Austriji sad? Imam sina starijeg, sa snajom, tamo je i unuk mi je bio 20 godina, pa u septembru prošle godine otišao u armiju u Šabac. Ispratili smo ga kasnije, kad dođe otići opet će da ide za Austriju. Imam jednog mlađeg sina i žena i on je tamo u Austriji, eto tako rade. A dobro, više vam se sviđa ovde u svom selu? Pravo da vam kažem, u Austriju nikad ne bi otišao uopšte, ni službeno. Toliko mi je omrzla Austrija, ali ipak mogu zahvalim Austrijancima, imam 11.000 penziju. Koliko imate godina? 87. Sad. A kad sam bio u 10-12 godina, ja sam otišao na zanat kod majstera i tu sam bio šegrt, gde sam učio za opanca. Kad sam završio kao šegrt, može biti, ja sam posle postao kao kalfa i onda mi majster uruči opance, džonove, gde sam ja to skružim i šijem i se to posle predam njemu kad bude uveče. I se u redu bilo. Znate kako to bilo? To je bilo da nisi imali šta da kupe. Devojke sed, onda nanule samo. I svi se jedu pletivo, pa poslije našinja dol kožu. Pa kad je našin, to nemaš pojme. One se žure si, to je va, kažem, a ovi neki kaže starili. Onda se žurite, kaže, bit će robe koliko god hoće, samo neće para biti, kaže. Tako i bilo. To kad je stigle ove cipele, kad je nule, to je kasno bilo. Oni naši ovako se davali sve. U tim vašim nanula? Pa to ja, pa ja našim lepo. Ovo je sitno, žuta koža, džonovi lepi, oni lepo isprele i ja našim. Neko se udavalo, neko je, kako ko ja mogla, tako je išla. Koliko vi imate deca? Ja imam jednog. Samo? Sina. Pa kako je tako? Gde je on sada? U Austriji. U Austriji? Vi sami ovde? Ja i tam i unuk i unuka. I četvoro tam, a mi nas traje tu sa ovim Rumunom. I... Borimo se tako, sad. A kuća velika, lepa. A. Mogla bi 15 dece da je. Mogla li. Sad i mi vidimo kako.
da je to grešno. Pa bar jedan sin da ostao s vama, dvoje, troje da odu. Pa dobro, on, ovaj, opet, da vi kažem jedno, ova moj unu taj što, mojega sina, ovoga već, unuka, on opet da je bio tu kod kuće, on bi se pokvario. Bio bi kafić, tu ima Rumunke, jedno drugo, i ništa ne bi bilo. Ali sad on otišao tam i da vidiš šta stego se sad, pa kaki. Nema čuva dinar jedan, nema da mu fali. A da je bio ovde, uha, galop bilo. Pa jest. Ali ipak sami ste, nije... Pa dobro, ako će. Ako? Radi ovaj moj unuk i unuka. To ne može se plati. Živa unuka. E, ajde. Ajde. Živi. Da smo živi, zdravi. A tu stavite još nešto, čega ima ovakvu boju? Pa ne, ima tu i belo, bela loza neka, belo. Aha. Belo grožđa, ima malo i crveno grožđe, crno. Znači, ničim to nije farbano, ničim? Ne. Ništa, prirodno ovako. A? Prirodno vino, to. A kad smo došli ovde u Gradište, Malo Gradište, tako? Da. Čuli smo da svi dolaze ovde kod vas i traže neku dobru rakiju iz Malog Bureta. Što sad svi traže to Malo Bure? Šta je? Došto je to dobra rakija tu. A što bolje rakije u Malom Buretu nego u veće? Pa veće bure, lošija rakija, više ima, više teraju ljudi, pa pune u veliko bura. Ja teram to malo, imam svoj kazan, tako da ja teram koliko ja hoću, ne plaćam ušu, ne plaćam ništa i mogu da teram manje. Vi ste nekad imali dobre konje, trgovali ste konjima i trgovali ste rakijom čak do Podravine, do Slovenije. Podravine, Podravska Slatine i tamo Donji Gornji Miholjac, Derventu, tamo Prnjavor, Bosni, Brod, Slavonski, Bosanski, svud sam. Prošle su ta vremena, ne. Vi ste sad ovde sami, jel tako? Gde su vam sinovi negde se rasturili, po Beogradu, po inostranstvu? A, da, imam sina starijega, on je u Beču. On je žena mu, a imam sina u Beogradu. I sami radite ovde kod kuće? Pa ja i unuk. A unuk je tu sa vam? Da. Ali uzmete ponekad nekog Rumuna, ovdje ima dosta Rumuna u selu koji rade pa, kod zemlje. Uzimao sam i Rumune, pa nekako mi ne sviđaju se. Sve da ga vodim tamo, da treba da pusti kravama da jedu. Ja mu kažem pusti seno, on pusti detelu. Kažem pusti detelu, on pusti taluzenu kukuruzovinu. I ja bolje kad to sve moram da mu kažem, ja idem sam, pa eto, pustim sam i naranim, ne treba mi više Rumuni, dok la mogu ovako. A koliko imate stoke, šta imate? Imam 4 priplodne krave za sada. I to sve uglavnom održavate? Održavam, jednu se mi nisu skoro zahlo, jednu sam tele prodao, sad jedna ima malo tele stelila, sad jedna do prvog opet treba da se otele, a dve će da se otele tamo u julu. Mm-hmm. Tako. I dobro, vas slušaju unuci, slušaju? Slušaju me, deca, dobro, imam sinove dobre, imam unuce dobre. Sve me dobro sluša. Živeli? Se kucnemo malo. Ali vi ne pijete? Pijete pomalo? Da, sad sam popio. Ja to više rakiju, ali od ovog vina... A iz kog bureta pijete rakiju? Ili iz malog ili iz većeg? Menjam, kasne mi se koja svidi, znam. Koliko vrste rakija ti imate sad u podrumu? Imam jedno 4 vrste. 4 vrste? A 5. 5. Aha. U 3 bureta mali i 2 imam veći burade. 5 burića. Šta imate, ljutu ili? Ljutu, kruškovaču. Imam malo sin mi prato i kajsivaču tamo, a sad će mi uzme kruškovaču da zamenimo. Šta, on pošalje kajsivaču, uzme kruškovaču, ja? Da, on me jedno kilo da svega, ja mu dam 5 kila posle kruškova. A pa dobra trgovina, dobro prođe. Da, to ovaj sin u Beogradu, ova. A, taj. Znam ja toga, opasno. Opasno, jes. Taj oće, razumeš? Oće on. A ne da dođe mi pomogne da kupimo šljive i to. O, neće. Neće, nikako nije dolazio.
I dok rabeo kuće nije teo da čuva ni svinje, ni ništa, će ideje, kažu, u školu. Kad poslije će da mane škola, ja izbijem ga dobro. I da viš kako ide napred sa školom. Ponekad nekog od malih gradištanaca koji žive u velikom svetu uhvati nostalgija za malim gradištem i malim buretom, pa se vrati ovde u selu i nastavi nekadašnji svoj posao. Čkovasto, vi jedini imate sada konja. Kako da. Je to ispalo? Pa eto, tako volimo više da držimo radi sporta i radi kao razumno. Inači, ona ne radi, možda će nešto radi u godinu, jedan put, dva put svega. Više rade traktori, freze i sve ostalo. Aha, ali ipak je čuvate i negujete je, vidim, evo, i cipele nove će da dobije. 5 godina kako mi upomnim. Koliko godina čuvate konje? Pa ima već. Pa ima koliko ima godina kako držimo celokupne konje. Da, da, da. Pa jednu dvajstinu godina ima. I nikad niste prekidali da idete? Ništa. Volite? Nismo. Eto, volimo radi sporta, radi kao razumno da više. A nekada koliko ste imali konja? Pa imali smo po 2-3 konja i neko žnjeve. I uopšte u Malom Gradištu, pričali su nam ljudi, bilo je puno konja ranije. Bilo je ranije po 200, onda nije 200, ali je bilo po 50-60 konja. A, dželep konja, da. Pa gde ste ih izvodili, pa kako? Pa znaš kako, još kad je bilo takmičenje, kad je, mislim, bila trke i to spuštamo, svi ti Todor i to. Samo između sobom ovako se trkamo takmiču koji će da pobedi, koji je bolji kao kojim najbrži u selu. Buku. Nogu? Nogu. Zlatko, i vama je u tradiciji, u porodici taj zanat? Jeste, tu bio samo dede. Dede je bio majster, otac, peča, pa sad sam ja naslednik. Ali nema konja više, Zlatko? Pa nema, ima taj jedan konja, tu državamo sad njega jednoga. I tako dođe neki sa strane iz drugoga sela, dolazi iz Ljubinja i Gareva, kod nas isto rade tu. Sad radi malo sikire, ravanice, klepljem. Prešao sam sad na kafije, malo radim i kafije, ove. I tako sad imam se malo trnokopi, razne sikire, keseri, sve to se sad radi malo. A kad je bilo bolje i lepše? Pa, bilo je ranije bolje, zato što su imali konji i krave su se kovale nekad. Tu je bio razvoj jedan za krave koje su kovale. Sad nije više ono što je bilo. Nije. A čudi me, ti nisi otišao ni u Beču? Ni... Ja sam bio u inostranstvu, sam se povratio natrag iz inostranstva. Prošle godine sam došao i rešio sam da radim ovde. Pošto mi je teča tu radio preko puta ovde, on je sad umro, sad sam ja jedini, vratio sam se u selo. Dodržavam tradiciju staru. Znači, vučete koren? Vuče me to moje, to mi je poreklo dede i otac mi bio majstor i pa rade da bio majstor, pa sad ja. Ja tako. Dunav je inače reka koja se upija u dušu seljaka iz Gornjeg Stiga i dok su nekada ranije putovali po svetu, nosili su Dunav u sebi, nekako je tradicija ako se već otiskuju u svet, da se otiskuju uz veliku reku. Ta nostalgična priča o Dunavu i Stigu probija iz muzike i pesmica koje sastavljaju dvoje mladih, budućih umetnika iz Malog Gradišta. Imam 17 godina i živim u Malom Gradištu. Učenica sam drugog razreda ekonomske škole u Požarevcu. Poezijom se bavim još od 6. razreda. Pišem jer to volim, volim književnost. Jer živeti ispod podneblja Stiga znači živeti sa čarima poezije i sa lepotom prirode. Ovog puta pročitaću vam jednu moju pesmu. Stiška ravnica. Zlatno putanje u mesec tka do srca našeg Stiga.
po njoj tiho koračamo bez tuge i velikih briga. Sunce svoje zrake prosu po poljama širokim i plodnim. Mostovi cveća se uzdižu pod plavim nebom slobodnim. A leti je ovde divna slika. Tu najbolje rađa pšenica. Lepotom svojom prekosi svima prostrana stiška ravnica. Čudno neko vreme radiše Sveti Sava, a sunce, a? Pa tako je to vreme naišlo. Nekada je Sveti Sava, kažu, iza brda trava, a nekada i prtinu zajava, najlaze vremena svakojaka u životu. Ovde u Malom Gradištu, Boga mi, svi misle na Beč. Ovde žive, a tamo u Beču zarađuju. Pa znaš kako, svaki tako gleda za veću paru. Eto, ja sam imao dva sina, pa eto, oboje otišli u Beč, pa jedan i drugi taksiraju, jedan, eto, ima i firmu i tako dalje, radi, a ovaj samo taksira i tako to. A si ti radi u Beču? Radio sam malo, ali bila je samotinja, nismo mogli da se izdržimo, pa smo morali dođemo kući, ali deca stigla, pa ono otišli. U Malom Gradištu na 150 kuća ima 5 kafana. Nisu to prave kafane u onom klasičnom smislu, reči sa stolovima i drvenim stolicama, to su uglavnom kafići. U njima služe devojke rođene daleko, daleko odavde, opet na Dunavskim obalama u susednoj Rumuniji. Mlade Rumunke održavaju ovde intenzitet noćnog života, a mnogima su i nada da će se oženiti i steći potomstvo. Evo se gradištanci udvaraju, Dorino, ovde. Kako izlazite s njima na kraj? Pa dobro. Jel vam se udvaraju, niste me... Udvaraju se, da. Kako ste izdržali ovde? Koliko ste ovde već dugo? 6 godina. Kako ste se izdržali da se ne udate? Pa imala sam šanse, ali nisam našla pravu osobu. A dakle ste vi rodom? Iz Turnu Severin. Iz Rumunije, ja? Da. I dobro govorite srpski? Pa učila sam. Jeste tamo učili srpski ili ovde ste učili? Ovde. Ovde, naučili ste dobro srpski. A dobro, recite mi, kakvi su vaše planove? Su vam planovi da ostanete ovde, da se udate ili da se vratite u Rumuniju? Da nešto šta ja znam, više bi volila ovde. Više bi volili ovde, da. Ali imate već nekog u vidu ovako, za koga bi želeli da vam se udvaja? Pa ovde nemam trenutku, ali ne znam. Ču da vidim. Ali imate negde u okolini, možda? Neko kreće? Pa ima u okolinu, ali daleko. Daleko. A znači, više bi voljeli da sudete ovde nego u Tur 7? Više ovde. A dobro, kakvi su ovi gradištanci ljudi? Umeju da budu kavaljeri, da budu galanti prema? Pa dobri su, za sad su dobri. Ja vas ne vređaju kad se napiju i to? Ne, tamam posao. Sve je lepo, super. Jel' tako? Da. Radmilo, svako večer dolazite u kafanu ili ste slučajno zalutili? Pa dolazim ja tako, svako večer kad bi okratio malo vreme, jer je dugačka noć, pa sam malo čovjek da se... S kim živite kod kuće? Kod kuće ja i baba sam živim. Perkane, ovde te svi zovu Perka, što te zovu Perka? Pa ne znam, to radi nadimka, tako me prekrstile i tako sam izostao Perka. Je to možda iz onog Kusturičnog filma Dom za vešanje? Kažu, ličiš možda na Perka? Možda i ličim. A nisi gledao taj film? Ne, jesam. A gledao si? Pa stvarno misliš da ličiš, ili? Možda i ličim. Jesi svako večer ovde u kafanu? Jesam. Jel samo u kafanu dolaziš ili vidiš? Uvijem svud. Vidiš svud. Jel dolaziš ovde da piješ ili dolaziš da se zabaviš ili šta? I jedno i drugo. Dolazim i da pijem i da se zabavim sve. Ovde mladi svet uglavnom odlazi u inostranstvo. Jel se ti možda spremaš kad malo proje? Pa ne znam, ako ispadne prilika možda ću neka. A jesi probao da ideš u inostranstvo? Nisam. Nisi, jel? Ako ispadne prilika možda ću da odem kasnije. A, s kim živiš kod kuće? S mačkom. Mačkom. Gde ti tata nije? Pa otac mi umro, očuh mi umro. Aha. Tako da sam ostao sam.
Kao što se dede i babe ponekad zimi nađu sa svojim unucima i praunucima u kafićima, nije isključeno da i unuci i unuke preko leta u jeku poljskih radova uzmu vile i kose u ruke i istrču polje da pomognu svojim bakama i dekama. Gradišanci su vezani za poljoprivredu i ona im nikad ne izlazi iz krvi i navike, bez obzira koliko su zagledani u neke druge poslove. Ovo je polovina moje porodice, moj deda, moji sinovi i supruga. Ostala polovina je trenutno na privrednom radu u Austriji. Otac i majka koji su već 25 godina tamo, otac je već u penziji, još uvek po nešto rade, majka je zaposlena, a otac trenutno u penziji. Ja se trenutno bavim poljoprivredom i imam još neku dodatnu delatnost, imam kafanu. Inače, poljoprivreda mi je neka dodatna struka. Obrađujem zemlju, 10 hektara obradive zemlje. Može toga na neki način, vrlo mali prihodi su od te poljoprivrede. Ima nečega, ali vrlo malo. Znači, u suštini ipak je taj privremeni rad, taj Beč, da, izgradio ovo bogatstvo. Normalno, to je Beč izgradio. Moji roditelji koji su odvojeni od nas, od moje porodice, od mene, od moje dece i, kako da kažem, ja ne pamtim kad su bili sa mnom. Evo, imam 36 godina. Otac je još ranije išao da zaradi neke pare u Italiju i šta znam. Nekada su deca u Stigu odrastala uz pesmu kraj svojih stada, danas mali dečaci i devojčice rastu kraj telefona. Pričaju ljudi kako dečaci ovde nikako ne žele da se udalje od telefona, nostalgično čekaju da im se mama ili tata jave iz Beča. Ponekad se jave, ponekad ne jave, dečaci čekaju, a vaš reporter se seća priče direktora autobuskog preduzeća Litas iz Požareca. Direktor je pričao kako su sedišta Litasovih autobusa natopljena suzama majki koje odlaze za poslom u evropske gradove, a u Stigu ostavljaju svoje mališane. Doviđenja, uvaženi gledalci. Uključimo u direktan prenos koji je počeo na drugom kanalu Radio Televizije Srbije. Verovatno u uglu, a zapravo sada u punom ekranu vidite kako...